solidarni, da bi država, da bi vlast bila jaka, da bi imala jaku bazu glasača, moraju glasači da budu osvešćeni, da znaju zašto glasaju, koji su ti programi koji ih vode napred. Tako da jedno bez drugoga, ja mislim da to nije izvesno da postoji, tako da prosto i glasači se na izborima opredeljuju prema opciji koja je njima najprijemčivija. Ako nemaš više slobodno, prosto samo da hoćeš da vidiš nešto, šta te zanima slobodno, šta god? Možeš da psuješ, psuješ. Neću. Ne, okej, čujem, polako. Da ona posluša pitanje. Vremenski okvir. Što se tiče vremenski okvir. Ja kako prolazi vreme, ne vidim da ljudi imaju taj posao kad završe fakultet. Ne vidim da ljudi imaju taj posao kada završe fakultet. Gledala sam na televiziji ženu koja je završila medicinu u inostranstvu i želela da se vrati u svoju zemlju. Želela je da se vrati u svoju zemlju. Kad je došla ovde, nije mogla da nađe posao. Iako je bila vrhunski stručnjak u inostranstvu. Ja saznam tu problematiku, znači ljudi mladi koji su besperspektivni, koji traže sreću napolju, pa odu na studiju negde u inostranstvu i onda kad žele da se vrate, onda ovde naiđu na zatvorena vrata. Ali mi moramo razumeti i sve one druge koji su ovde, koji su ostali da kreiraju neku svoju budućnost u ovoj zemlji. Znači ne one koji su pobegli trbuhom za kruhom, nego oni koji nešto žele da naprave. Pa valjda i oni moraju negde da se uhlebe u nekoj stranci, u nekoj instituciji, u nekoj... Razumete? Tako da ja nikad ne bih te ljude koji su ovde ostao negde dezavuisao na uštrb oni koji su otišli u inostranstvo i tamo se školovali. U krajnjoj liniji nije pošteno ni prema tim univerzitetima u inostranstvu, znači ako neki Harvard tamo da 50.000 evra ili dolara, šta znam, prosto za nečije obrazovanje, da se taj vrati u Srbiju. Mislim da ljudi koji u Srbiji završavaju, da je to pitanje kako oni da dobiju posao, oni koji su otišli, velika je lepa kuća, nisu toliko bitni. Eto, to je moj odgovor. A u ostalom ne mogu da glasaju na izborima, znači ako odu tamo, oni postanu građani drugih zemalja, tako da oni nisu glasači, to nas kao političku stranku mnogo ne zanima. Više nas zanima, evo vi ste ovde, više nas zanimate vi. Znači, kakva je vaša perspektiva, da li ćete vi se zaposliti, a ne da li će neka vaša prijateljica koja je studirala u nekoj Tunguzi, šta ja znam tamo ovde, ko će da se vrati, to je potpuno nebitno. Vi ste rekli da je sve slobodno i liberalno, da smo jednaki. Svakako, ali nama je stalo prvenstveno do građana Srbije koji su ovde, na ovom trgu, u ovim gradovima, u ovim selima, a posle, ako pretekne, možemo se pobrinuti za one koji su otišli napolje, pa ovde traže neko svoje uhlebljenje. Što se tiče toga, znam da je država dala pare za nekog dečka u Americi koji se volio sa nekim tamo. A ovde svakodnevno na televiziji gledamo žene, decu koje su bolesna i preko televizije žele da sakupe pare, a država neće da im da. Prvo što se tiče pojedinačnih slučajeva, nije moje da komentarišem pojedinačne slučajeve i ono što izlazi u crnim hronikama novina, to nisu teme za jednog ozbiljnog političara i za jednu ozbiljnu stranku kakva je moja. A šta su vaše teme? Dozvolite samo drugo pitanje je bilo vezano za... U smislu, sad me je kolega izbacio, ponovite molim. Kolega, nisam ja tvoj kolega.
U svakom slučaju, šta god da ste pitali, možete pročitati na 73. stranici našeg plana, petogodišnjeg plana koje, upravo to, našeg petogodišnjeg plana koje je naša stranka izdala, imate i na našem sajtu. Bavimo se tom problematikom mladih ljudi i njihovim školstvom. Toliko o toj temi, ja mislim da je iscrpljeno. Morate postaviti pitanje da svi čuju. Te pare koje uzima od ti, ne ulaže u državne firme, da ljudi koji završe fakultet, koji potroše i vreme i novac, mogu da se zaposle. Pa ja mislim, ideja naše stranke i našeg programa je da forsiramo privatnu inicijativu. Znači, naše nije da ulažemo u ljude koji će završiti fakultet da bi nalazili uhljebljenje u nekim državnim institucijama, da pravimo jedan galimatijas birokratije i suvišnih, znate ono ko u Grčkoj što se nagomilava svi u nekim agencijama, već imamo 125 vladinih, nevladinih agencija, što ovih onih organizacija, PR-ova, nekih, ne znam, potpuno izmišljenih zanimanja, dakle nije posao države da se time bavi. Naše je da potpomognemo privatnu inicijativu, znači građana, a ne da im pomažemo da dođu državne institucije. Nas to ne zanima. Bravo! Evo, zadnje pitanje, ako neko ima nešto da postavi. Pošto moram na drugi predizborni skup, već me čekaju na drugoj opštini. Ja želim da se nadovežem na prethodne teme. Ako ste već rekli da je neko napustio Srbiju, da bi studirao i stekao neko znanje van nje, šta mislite onda o Nikoli Tesli? Da li je i on tamo neki koji je završio školu u Tunguziji i osvetlio svim ljudima put? Ja se slažem potpuno, kad je pitanje Nikola Tesla s vama, možemo reći da imamo jedan visok stepen razumevanja po ovom pitanju. Morate imati na umu da je u to doba kada je Nikola Tesla išao, Srbija nije imala toliko izgrađene i moderne institucije edukacije, tako da je on morao da ode tamo gde je otišao. On je bio prvo, kako se mi se čini, u Beču, pa je posle nakon toga otišao, posle studija u Beču, otišao je već svojim putem prema Americi. On nije imao drugog izbora, jer u Srbiji u to vreme nije bilo mogućnosti da mu pruži obrazovanje kako je njegov genij zahtevao. Srećom, danas u postdemokratskoj tranzicionoj Srbiji mi imamo izgrađene institucije, sistema koji svim mogu da pruže jednake šanse, bilo da se školuju, bilo da traže zaposlenje. Samo ono što nam treba, to je malo kreativnosti, malo solidarnosti, prosto je jedna promjena svesti da svoju budućnost gradimo sami, naravno iz ideje koje ponude stranke i njihovi lideri, i ono što preostaje građanima je samo da se u tome prepoznaju, daju svoj glas i mi ćemo implementirati sve ideje koje proizilazi iz našeg ekonomskog, društvenog i socijalnih programa. Pričaj srpski! A zašto onda? Svaki dan čitamo u novinama kako talentovana deca iz unutrašnjosti Srbije budu potiskivana od strane Srbije i ne budu podržana novčano za unapređivanje svog talenta. Moraju onda da traže izlaz iz Srbije kako bi
moraju onda da traže izlaz iz Srbije kako bi se školovali i postigli nešto. Pa evo, ovo je jedan jako bitan problem za našu državu. Konkretno, jedno rešenje koje nudi naša stranka, a koje mislim da će biti konstruktivno i plodotvorno za sve nas, znači i za vas glasače i za nas stranke. To vam je dobar put da, kako se zove, dođete, da ostvarite svoje želje. Znači, uopšte nije bitno, nevezano od pola, godina, inteligencije, nije nužno uopšte, školovanja. Znači, ne mora se toliko insistirati da se taj fakultet i završi, to i nije toliko bitno. Znači, ono što je bitno, pozivam vas sve, slobodno uđite u stranke, to je put da prosto zajednički dođemo do nekih ciljeva. Eto, u tom smislu, mislim da je to odgovor, znači, pozivam svu tu omladinu koja ne može da nađe perspektive, znači da se učlani u političke partije i na taj način će dobiti priliku da kreiraju neku svoju izvesnost i svoju budućnost. Eto, to je moj odgovor za kraj. Ajmo, klasika! Poštovani građani i građanke, dame i gospodo, braćo i sestre, drugovi i drugarice, želim da vam se zahvalim što ste prisustvovali današnjem, samo da kažem na kraju, ipak političkom performansu u organizaciji Pokreta 99%, znači Homo Anonymous versus Homo Politicus. Sve ovo bila jedna zezancija, znači nemojte me ništa ozbiljno shvatati. Ideja svega ovoga je malo da podignemo svest građana. Dakle, da oni treba ovog puta stvarno, ovog puta treba da budu ti koji će kreirati rešenja. Pokret 99% je protiv predstavničke demokratije i protiv svih stranaka, zato što smatramo da sve ono što su oni ponudili u ovih 12 godina jednostavno ne zadovoljava naše kriterijume. Sve ono što ćemo dobiti i u narednih 12 godina neće biti ništa drugo nego sve ono isto što smo i do sada dobili, samo još više toga. Zato pozivamo građane da prisustvuju našim skupovima, da prisustvuju našim...